U božićnoj emisiji Tradicije kroz vekove moji gosti dolaze iz Gotovoša ili možda i okolnih sela. Sa mnom su, ukoliko naravno ne pogrešim, Slaviša, Dragan, Tihomir i Slobodan. Dobro mi došli i Hristos se rodi. Bolje vas našli. Zaista se rodi. Evo, za sam početak moram da vas pitam kako vam se dopada ovaj naš studio. Pa, jesmo opravdali očekivanja? Prvi utisak je odličan, a vidjet ćemo kasnije. Dobro, što se hrane tiče kasnije, dobro. E ovako, kako se proslavlja Božić kod vas u Gotovoši? Pa da budem iskren, nije kao što je bio. Mislim, nema onaj žar kao pre. Proslavlja se normalno, ali sve nekako u drugačijem smislu nego što je bilo ranije. A kako, eto, kako je bilo ranije, vi nam kažete? Pa ranije, prvo, bile su veće porodice, hvala Bogu. Pa kad se porodica okupi, bilo je sam čin taj okupljena, bio je nekako praznični, božišni, u božišnjom duhu i bilo je mnogo, mnogo veselije. I kao deca, mi i kao stariji, bili smo zadovoljni sa malo čime. Što god da se spremilo za Božić, bilo je dovoljno, čak i previše. I svi smo se radovali, dok danas malo... Danas se ne radujemo voću, jel? Pa tako nekako... U tom smislu je malo drugačije. Dobro, se sećate vi, Tihomire, ja sam možda bila mnogo mala, ali vi mora da se, možda to u stvari nije običaj kod vas u Gotovoši, ali kod nas na centralnom Kosovu jeste. Postoji ekser koji se zakuca u pod, pa se onda postavi na glavi eksera, postavi se orah i onda se gađa drugim orasima i ko pogodi njegove sovoće. Znate za to? Ne, kod nas nije bio taj običaj. Mm-hmm. Orah kod nas je sasvim drugi, znači unosi se badnjak. Uveče unosimo badnjak i domaćin unosi badnjak, a domaćica i deca bacaju pšenicu i orahe, pšenicu i novac sitan na domaćina. On unosi badnjak u kuću. Da. Je li isto kao... Isto. Mesta, tako da je to isto. Jeste. Unosi se badnjak, kao domaćica baca pšenicu, orahe i sve to. I ima još neki jedan naziv, kaže, kad ulazi domaćin u kuću, kaže, kako je vreme, kaže, je li oblačina ili, kaže, svugda vedrina, na našu kuću oblačina, kao bogatstvo će doći u toku godine i to je. To nisam znala. A Badnji dan, to je sam Božić, kako se proslavlja? Pa, normalno, to je posna trpeza. Postoje neki običaj isto za Božić? Na dan nije posna. Mrsna? Na dan, da, Božić, ja sam Božić. Da. Dobro, može i posle ko voliš. Uglavnom se mesi pita neka gibanica i tako. Mm-hmm. Normalno. Ništa prase? Pa zavisi. Po mogućnosti. Prase, jeste. Međutim, kod nas ali, je ovdje... Uglavnom je što više bogate hrane da se obeleži da preko cele godine bude trpeza. I za taj dan je obavezna... Da. Kod nas obavezno je pihtije da se pravi. Ja, ne pominjite mi pihtije sada. Nemojte sada o pihtijama, tome ćemo posle. Ali to je baš, bez toga nema Božića. Ostao starina običaj da idemo, znači komšije. Idemo, polazimo od prve kuće, pa iz kuće u kuću, komšije, okupljamo se. Tu se čuje i pesma, tu se veselimo, pijemo. Se nosi voće dan danas kao i ranije? Kada odete kod nekog prijatelja, ne nosite voće, tako? Isto se ide u crkvu, obavezno, ujutru se ide u crkvu, onda... u crkvu se ide, tu se sakupljaju svi, većinom meštani, recimo, ima donja i gornja crkva, donji deo su jedni, gore smo drugi, i onda to se jedno sat, dva, i onda se ide kući, što bi rekao Tihomir, onda se ide kod prijatelje, kod rodbine, kod drugare i tako, komši. Da. I pije se strogo vruća. Vruća. Ne, i nosilo se, ja sećam ranije, se nosilo ponešto na dan Božića u crkvu. Bilo šta nešto, ali po mogućnosti koje šta imao, skromno nešto. U zadnjih godina, sećam se ja, počeli su ljudi da preteruju malo potom. Nosili su pune torbe, svašta, pa je to nije zadovoljno Božić, nego ja nisam razumio uopšte i onda se malo to promenilo sad. Više tako ne nosimo, nosi se pihtije, neko meso, rakija i... On je opet pomenuo pihtije, dobro. Bez toga ništa. Da, a zašto ljudi ne vole pihtije? Evo, kada je već to glavna hrana, kada je u pitanju trpeza Božićna, zašto ljudi ne vole pihtije, kada je to nešto izvrsno? Ljudi vole. Većina sa kojom se ja družim, ne. Mlađi ne vole. Kako se spremaju pihtije?
Ali znam da se dugo spremaju. Dugo, ceo dan. Aha. A Boga mi i dva. Koje se ceo dan, domaćin i domaćica koja je već zadužen Bogom, i ako nije u nekoj toploj prostoriji, teško je. Teško je. Kuvaju se ceo dan. Jer znaju da budu zime jako, jako hladne. Posebno. Ostoje noću da se ta masnoća izađe, da se ujutru može očistiti. Prekuvaju se još jednom. I to se stavi u tanjirima sa nekim sitnim mesom, tako. Za kratko vreme, ako su dobro skuvane, to se za kratko vreme stegne ko rat. Eto. Dobro, naučit ću jednom. Evo, moram da iskoristim priliku i da vas pitam svakako kako funkcioniše vaša grupa Mladost iz Gotovoše. Da kažemo da niste svi ovde, fali još nekoliko ljudi. Da, Ljubiša, Vele. Tako je, pozdravljamo ih sada, naravno. Kako, pa u ime grupe mogu da kažem da ova godina nam je bila beričetna. U kom smislu? Nastupi? Pa nastupi i nagrade. A za sve jedan dobar deo ste vi krivi. Jeste nas isto prošle godine za Božić pozvali ovde i tako je lepo krenulo. Očekujte pozivi naredne godine svakako. Pa svakako očekujemo. I jel će da se ponovi Šljivik ili neće? Možda nešto? Ne, ne. Šljivik, neka viša instanca? Ne verujem da će se ponovi. Međutim, hvala Bogu, mi smo bogati po tim manifestacijama, po tim saborima. Svuda ima. Samo pozivi i novac. Ali... Sarajevo. Da, ništa, dogovaramo se za sledeću godinu već nakon ove emisije. Vama hvala što ste danas bili moji Marijini gosti. Vi, poštovani gledalci, ostanite svakako i dalje uz nas, pratite emisiju Tradicija kroz vekove i još jednom svima vama koji nas gledate želim da iskoristim priliku i da čestitam Božić.